na onu osobu čija je krema. Da. Ja sam se da, ali ja uopće nisam ni pomislio s tim pomislio na nju. Ne, ali ja sam mislio da ti ne govoriš kako sam krene. Ja pomislio na nju. Ne, ne miriše ta krema. Top. Victoria Secret Vanilla. Vanilla. Ja sam mislio da ti kapiraš što ti kažeš. Ne, da, dobro. Možda da nese? Ima, dobra je krema, iskreno. Ti si mene pomislio. To je jedina stvar. Ne, ljudi, sad bez šale, stvarno. Šta se mislim, zbog čega to tako i takva reakcija i rekao si razočarao te je? Pa mislio sam, eto on sad kaže da nije mislio da sam ja. Možda ja sam mislio da on misli da sam ja zato što je lunina krema, pa sam razumijem što ti kažem. Naravno i oni slovo mogu da ustanu i da... Sjetili smo tu, ja sam jako krema. Slovo također može da ustanu. Jebo me, opet iđe uzeti u krema istanu. Slučajno sam uzeo i pomiri, stvarno mi se pomiriše. Šta ti rekao, Sloba? Pa Sloba mi je rekao, da li si čuo kad je Luna rekla stvarno, kao kad sam ja rekao to. Ne, jel, ali brate, ja jel, tebe nisam to zamerio, gledam, ja pa rekao sam, nisam dobro zvao. Reći ću poslije. Ne, evo kaže, kako šta je bilo stvarno? I oni su, moj nesis je bio otvoran, oni su gledali, ne znam, moje stvari, te moje kreme. I ja sam u tom trenutku prišla krevetu i Jan je što držao moju kremu otvorni, mirisao je, ja sam prišla i rekla sam, šta to je ta krema, Milana je donela. Ja sam prišla i u tom trenutku sam pitala Janoša šta to radite sa mojom kremom i on je rekao samo, ja nisam ni čula, znači to je bilo prema što sam ja došla, to što on izgovorio malo pre. On je rekao, baš je dobra krema, ja sam rekla, vjerojatno, a jel? Rekao, pa to je moja mjena krema za telo. I on je valjda shvatio da sam ja odgovorila Janjušu na to, da ne kažem, a jeli, da šta god. I ispao je nesporozum. Nije ono što je pomislio da je Janjuša svojena. Ispao je odbiljno svađa između vas dvoje. Ali više zato što se nismo razumeli. Ja njemu kažem da nisam, ono misli da jesam i tu kreće... Ja sam na ovoj... Da se zamerio Slobo ti Janjušu. Ja nisam zamerio, nisam što pomislio da on to radi, zašto je to lunina krema. Pa ja sam mislio u tom fazonu da si me pitao jednostavno. Ja sam rekao sam u fazonu da ja to ne bi nikad dao. Da, priznam. Nisam ušte pomislio da on pomislio. Sve vreme gledaj, snimaju nas kamere ove budali stvarno snimaju da smo to pričali. Ne, da se sve snima. Ne, ja znam da Sloba nije ošto pomislio da Janjuš misli na mene tako da ga uvredio taj komentar. Ne, njega je više uvredilo to što on pomislio da sam ja odgovorila na taj komentar. Zato on to tako, pošto nije, ja znam da on stvarno Janjuš gleda kao brata i apsolutno... Ali zbog čega je onda lupao vratima za malo ponovo da padne kada je sutno nešto? Ne, ja nisam trebao da pravim veliki pomp od toga, ona mi je rekla da ja sam to da kažem njemu. Ne, nego smo se mi posvađali, ispalo je da sam ja kriva baš što nisam ni čula, ja nisam čula da je čovjek to izgovorio, znači nisam čula svojim ušima da je to izgovorio, ispalo da ja kriva. A ja nisam ni čula da mi je Luna rekla jel. Eto, nikdo. Ma, bio si tu, Milane, ajde. I zato sam ja njemu rekla, jer on... Miriše krema, ne miriše ti ribica, pa nisi. Pregub komentar, tako da on je meni zamerio i zato sam ja nervoza rekla, hajde uzmi reci to njemu, pošto ako je on to rekao njemu, pa meni priča što sam ja krivo što on to izgovorio.